I, kako je to? Burac. Pa dobar dan, debeli, dobrodošli! U još jednu epizodu. Daj to da sve trese, to mi daj, to. Čekaj, ne, s tim, to ćemo još malo staviti. Iznadženje, krenut ćemo s jednom djedovom rakijom, ko zna znači je, ko ne zna ne znači i tako to, evo ga, idemo od capa rapa, jedna, a vidi boje, druga i dobro došli u još jednu prekrasnu epizodu. Izvolite. Kaj je tak, a? To smo Riješili. Druga stvar koju trebamo danas obaviti, idemo subscribe dolje, ljudi moramo to malo ubrzati, opet smo pali. Kući čim ja to ne pričam, odmah mi padnemo, kući, tako da moramo... Duhovi. Ne samo da mi padnemo, nego padaju stvari padaju. Treća stvar. Kako to sve dobro radiš, care? O, pa Danas- krećemo stejkove, a? Danas stejkovi, vidiš. Moramo se zahvaliti našem sponzoru današnjem, to je Prime Cut, bivša meslica Bašćan iz Zagreba, koja nam je udijelila ovako prekrasne stejkove da ih stavimo u sarmu. Daj me, nemoj se favati. To čak ni oni ne znaju. Da, nemoj zezati. Da, ja sam rekao da ono stavljamo na kuć kako mu to lepo na žaru spektra. Čekaj, pa koliko moraš biti lud da I glup. ideš raditi sarmu od stejkova, ono. Znači, napravit ćemo gastronomsko svetogrđe. Inače, i sam kupujem po novom u Prime Cutu stejkove i mogu reći da su to stvarno jedni od najboljih stejkova trenutno na našem tržištu. Znači, ovo nije sve. Morate otići na njihovu stranicu, njihov Instagram, bit će dolje sve u opisu, da pogledate točno kaj imaju. Jer ovo kaj imaju, to je ono nevjerovatno, Boras. Danas ovi stejkovi, fakat for real, će završiti u sarmi. Gle, ovo radimo da mi vidimo kako će to ispasti. Čisto da ne morate vi isprobavati. Toliko imam poštovanja prema ovim stejkovima da ne mogu vjerovati kaj ćemo mi sad napraviti. Evo, ljudi moji. Ja, znaš šta bi mogli, nismo o tome pričali, mogli bi tu kost staviti da se kuha unutra isto. Bravo, Zolim. A? Koji stili? Bravo, dajte aplauz. Hvala. Dajte aplauz za gospodina. Ti se tresi, tresi. Malo mi se tresu ruke. Čekaj, moram popiti neki. Samo malo, moram popiti neki. Drage dame i gospodo, sa oduševljenjem predstavljam kupino vino od mojeg prijatelja, kolege bubnjara, Kaj si kupljeno? Špoljara. Kupio si to vino. Kupinovo, da. Kupiš ga. Aha, to zato se zove. Znači, kupiš vino, ne imaš kupinovo vino, ne? Aha, Mislim, to je u biti seremo bez veze. Gospodin Davor Špoljar nam je poslao fino vinčeko. Rekli smo da budemo OPG-ovcima pomogli koji vrijede nekakvog truda. I evo, gospodin stvarno radi dobar posao. Ja sam već prije probao to vino, a vi slobodno kontaktirajte gospodina Davora. Živjeli nama 100 godina. Isuse Bože. Ali jedno od boljih. Kako je dobro. Baš ima neki poseban onaj. Ima mi tamani kiseline i nije mi preslatko. Znači, ono znaju biti preslatko. Nije, da, ima i baš onako tamani kiselinu su Znači, tu. kolega, slatko i fino. znači ako hoćete vam se ne tresu ruke, Aha, to je kupino to. vino da, gospodina Špoljara, evo, i možemo. Kaj mi radimo, Buras? Jel ovo... Kakav stejkocid, evo. Jel ovo istina? Veli, sve treba probati u životu. Zamislite da ovaj steak pečen. Ovo je pečen steak. Dapače, pišite nam u komentare da li postoji još neka ovakva luda ideja kaj bi mogli spojiti s nečim. I ako će to biti suvislo na bilo koji način, mi ćemo to vrlo rado isprobati. Pali pilu. Amen. Ja i dalje ne vjerujem kaj Tebi bu kosa počela raz, stari moj. Ja i dalje ne vjerujem kaj mi radimo. Viš, no? Vidite, ne? Evo, meso smo samljali. U ove sarme odlučili smo ništa ne stavljati, ni celer, ni mrkvu, ni perešin, ništa. Ali stavit ćemo luk da ipak malo podsjeća na sarmu, mora biti tog nekog šmeka. A ja ću ga sad ubaciti tu unutra, evo, to ćemo samljati u ovo. Evo ga ekipa, imamo naše meseko koje miriši prekrasno, imamo lukca, njega ćemo staviti gore. Znači ovo je bil kilo i 300, znači nekakvih 700 grama bez kosti. Pa imamo. Ovo je bil 300, to je kila. Kilo i 300 možda, tako. Kilo 200, 300, evo recimo sve ukupno. Tu smo imali jedan luk, evo ga. Jedno jaje ide unutra, sada ćemo ovak staviti po prilici pa ćemo probati. I svježi papir. Stavit ćemo ovak isto po prilici pa ćemo vidjeti. Kak ide i na stejkove, tak ide i u ovo. Evo ga, i sad jednostavno rukica omočimo i... Evo ga, rižica. Probali smo, ovako to se osjeća dry age fino.
Boras, to je to. Dobro jutro, Buco, di si bio ti do sad? Ja te nisam vidi dugo. Da, razmišljali smo ili idemo van na sekirče ili ide Buco. A ide, Buco to rješava, stari, pa joj. Ja se malo bojim, ali Sjekuj, možemo? Buco, može. Buras. Ma daj, zamahni. Tako, vidiš. Eto. Ljudi, Buco nije dobil jednu pinkicu. Eto. Dobro, svaka čast. Evo ga, ovo je naše dozelje. Znači, ovo je top, stari moj. Pa ćemo samo od zgora ovak skinuti. I onda će se dati lijepo motat. Evo ga. Uzmete ovak grudu. Tako. I ide. Ovo su pravi listovi, ljudi moji. Tako. To je sarma. To je sarma, a? I tako dalje, tako dalje. Evo ga, ide zadnja, dok motam zadnju, ja ću samo reći, sad će možda mnogi reći, to ti nije sarma, to ovo, to ono, znači sarma, potražite se fino da ne budem ja sam to pametovao, sarma kaj znači? Sarma znači savitak, nešto smotano, umotano i ne priča se uopće o nikakvom mesu, kaj unutra ide, kak ide i tak dalje, a inače original je rađen sa vinovom lozom, a ne sa ovim kak mi danas radimo i to ono kak je po Riđiđiju iz Isturske. Sad vi možete pričati šta hoćete, moja sarma, odnosno naša sarma i mi ćemo našu sarmu staviti šta mi hoćemo. Jel tako? Nek si ti rekao. Jel tako? Tako je. Sve to, Boras. Tadam! Bolje, dragi moji, ne vre. A sad, mast sa rukama. Ništa, ne bomo prali rukice, vidiš ovak lijepo to uzmeš, položiš ovak to dolje, složiš fino dolje posteljicu, tako. Gledaj, T-bone. T-bone, može. Evo, sad možemo naše sarmice položiti na spavanje. Gle seksa, Boris. Bez lovara niš, to su ti isto okusi. Vodica, samo da dobro prekrije. I slatka paprika. Viš, ovak dok nemaš kaj raditi, dok ovak evo imaš, Moraš čekati. onda moraš čekati. A čekanje ne volimo, jer ovako moramo, Čekanje je užasno. moramo ovak bratski dijeliti, vidiš. Pa ti malo to kupinovog padne ovak. Da, ne, joj, Vidiš, tak, malo po- ne po kupusu je. Tako, onda ostaviš ovo tu, da se vratiš nazad. Hej, zašto ti čekati nikad, da? Si ga zaregineša? Kume. Jebamo. Ja, kaj je ovo? Kako ga opravi? Tu imamo malo domaćih proizvoda. Koliko nas stvari lijepih čeka ove godine, a? Nećemo vod, Ne, pa naravno. imamo planove. Pa imamo planove. Ali recimo, meni je već dobar plan ovo pojest pa poslije pojest sarmu. Stari moj. Da, ne treba ići toliko daleko. Da, čemu? Živjeli na vas to godinu. Kako to sve dobro radiš, care? Hej, kume, kume, kume! Želave ti kume! Daj nam jednu vamo, pa možemo jednu i tamo. Sorry, mi se bomo danas vjerojatno malo, kak bi rekli, pri nama nacicali. Kupi novog vina. Kupi novo, nemoj staro. Tako, A šta sad?
Kaj bi rekli opet pri nama, krompir je obeljen. Tu ćemo staviti vodice, fino, malo opaliti plina i bi vatra. Simultanka boras, ne? Nek tak bude, kaj? Tako. Ne bomo ništa. Šta će to biti? To će ti biti pirejčić. A, Pa pirejčić. niš posebno, ono, pirejčić radili smo već za To je tu parapa. unutra, ne? Da. Imamo tu maslaca. Da probamo? To je to, pire je gotov. Tavicu gore. Napravit ćemo zapršku koja će leći lijepo na ove naše sarmice. Uzet ćemo brašno. 2,5 žlica otprilike. Evo još pinkicu da dobije boje. To nam ide sa strane. Ovako, 1 žlicu slatke paprike. I idemo po našu sarmicu. Hopa! Smanjit ćemo temperaturu na pečnici. 210 ćemo se sastaviti. Vraćamo unutra. 15-20 max minuta. I to je to. I možemo ići klopat. Ovako ćemo dobriti. Ti ćeš kao dvije pojesti. Ne znam jel hoću, ali ovak za dojam, evo. Malo ćemo ovako, ideš ovoga. I imamo tu ovako. I samo ćemo lagano. A sad ćemo mi to i probati. Znači ukusno je, osjeti se dry edge, totalno nekaj drugo i ono kad su se razgovarali, ne bi u ovom jelu trebalo tražiti normalnu sarmu. Druga stvar, sad kad bi tražili novu sarmu, onda mi u tom meso fali tog povrća i ovo ono, a pošto toga nema, mislim da je tu rezultiralo tome da je meso previše onako u formi, kak da velim, ne? Znači okusi su prefini, skroz je čvrsto, evo, znači gledamo. Fino je. Recimo kad bi to negdje u restoranu imali, znači čim sam to rekao, znači da ovo tu prolazi sigurno za restoran. Jedno kad bi imali ovo bi naručili ljudi koji žele probati sarmu, dry edge sarma. Znači sarma sa dry edge-anim okusom u kombinaciji sa svim, ja ću reći da je meni prefino. Evo, nemam sad ja tu kaj lagati, to su vrhunski stejkovi i dobili smo i vrhunsku sarmu. Da. To je to, znači sarma je preukusna. A sad mogu tvoju akciju snimiti. Ovako pod nožem odmah na prvu, upravo onako kako si ti rekao. Osjeti se dry edge. To je to, ne? Nemamo tu kaj pričat. Ukusno, evo nisam mislio da bude tako ukusno. Kako bi rekao, klasična sarma sa bonus plusom dry-edgenog mesa. To je kompaktne strukture tog mesa kaj je ostalo unutra, evo ja mogu možda ovako. Evo, čisto da vidimo ovako. Znači, ko voli ćevapastu sarmu, ja sam jedan od tih. Ovo bude uživo. Znači, ovo režeš. Ovo je ko da meso režeš. Evo, kobasica. Evo ga, ali kak je fino, znači... A još ovoga, dok samo probaš, evo, kik. Ajde. Ono, taman, baš je dobro. Evo. Nemaš tu kaj predati. Da. Je, dobro, osjeti se. Ovako ne. Fino se osjeti. Isplati se ste s jedne strane, isprobat ovo jelo i ipak ubacite taj jedan dry-edge steak u ovak nešto. Ako imate volje, vremena, živaca, isprobavanja novih stvari. Skupa je to sarma, ne? A da, malo je skuplja sarma. Eventualno možda ne bi stavljao jaje. Mislim da bi čak i bez jajeta to ostalo ovako kompaktno, ali ipak možda malo pod zubi, pod nož. Ovo je neka totalno drugo. A fakat je nešto totalno drugo. Je. Evo ekipa, probajte. Sad baš gledam to meso, ono, baš je lijepo roskasto, ono. Je, dobro je, da, Baš je, Eto, probali smo. Probajte vi, javite kakva je. Nećete pogriješiti, evo, probajte. Definitivno nećete pogriješiti i uživajte u svakom jelu. Znači, ja ću pojesti sigurno još jednu, ne? Eto, minimalno još jednu. Ljudi, bok. Živjeli. Dobro. Lijepo.